Veliki i srdečan pozdrav. Moje ime je Sanja Ćirković. Ovaj video je još jedan anđelski pregled poruka i vodstava. Ovog puta za nedelju od 13. do 19. decembra 2021. godine. Ovaj video će vam biti mnogo kraći nego inače što snimam, bar u poslednje vreme, ove video sadržaje, zato što imam malo vremena, spremam se na putovanje, a napolju pada sneg. Danas inače 12.12. kada vam se ovo snimam, veoma značajne energije i drago mi je što baš u ovim energijama snimam pregled za celu sledeću nedelju koja je veoma specifična i u najkraćoj mogućoj meri, onako kako mogu da nazovem ovu nedelju, jeste susret sa vašom svešću o životnoj svrsi i misiji koju ste doneli na ovu planetu. Naime, uvek sa Suncem u Strelcu se redefiniše istina koju smo znali do tog trenutka o celokupnoj realnosti, znanju, mudrosti i iskustvima na ovoj zemlji, takođe o našem životu, istini koju znamo o sebi i negde se pomeramo na viši nivo. Ovog puta je to veoma značajno, zaista veoma značajno. Kad god i u kakvoj god poziciji da ste se rodili na ovoj planeti, u ovom životu, rođeni ste u tami. Nesvesni vaših podsvesnih sadržaja, nesvesni vaših prethodnih inkarnacija, nesvesni sadržaja moći vaše psihe, nesvesni svega onog što predstavlja vaša daleko veća istina od toga da ste samo stanovnik ove planete. I kako god mislili da je neko bio u boljoj poziciji, startnoj poziciji u ovom životu, znajte da smo svi rođeni u tami. Ali niko od nas nije rođen da bi živeo tu određenu priču. I u ovoj nedelji se srećete sa tim da postoji priča koju ste doneli, to jest da imate priču koja vam pripada da živite ovde, a da to nije ona priča u kojoj ste rođeni. Jer u toj tami u kojoj ste rođeni, oblikovali ste sebe sa tim nekim uslovima i okolnostima koje su bile deo vaše priče. Znači, dramaturgija i traume jesu deo te tame i svi svedočimo tome, svi imamo takve iskustva. Ali od 2012. godine, od kada se Neptun vratio u svoju kuću ribe, počelo je značajno buđenje svesti, značajan energetski protok sa kojim su ljudi bili navođeni da pogledaju u te okolnosti, realnosti potpuno drugačije i da sve traume i dramaturgija dobijaju neki drugačiji prizvuk. Najgrublje može tako da se opiše. I iznova susretima sa takvim nekim stvarima su se sve više redefinisali naši pogledi, doživljaji i ishod onoga što možemo da pogledamo iza sebe sa tim nekim takvim sadržajima koje nazivamo sadržaji tame. Naime, ova nedelja je veoma specifična po tim nekim uticajima koje dobijamo. A znajte da i astrološki sve vas gura u tom nekom pravcu da jednostavno pogledate da jeste živeli priču koja je bila na određenom nivou. Međutim, da sve vreme u vama živela neka drugačija svest koju ste znali samo kao prizvuk nekog dalekog eha osjećaja. Da ste vi ovde zbog nečeg sasvim drugačijeg. I u ovoj nedelji vam se pruža prilika da baš to shvatite. Naime, mudrost naše duše jesu ribe. A ovozemaljska inkarnacija te mudrosti, te duhovne priče, jeste strelac sa svim znanjima, iskustvima i mudrostima o tome kako izgleda biti na ovoj planeti iz određene perspektive. I svako od nas je strelac iz jedne tačke određene perspektive.
I svako od nas ima određen pogled na to kako to izgleda sa svim znanjima, mudrostima, iskustvima biti čovek na ovoj planeti. Ali smo to više puta prolazili i više puta smo bili u tami, ali imamo i delove koji su bili deo te neke daleko naprednije civilizacije kada smo znali da je na ovoj planeti bilo i neko drugačije zlatno doba. E tu dolazi do tog jednog eha, ali se sreće sa nečim veoma specifičnim, sa tačkom gde shvatamo da jedan od tih nekih delova kojima smo rođeni u tami jeste da smo potpuno nesvesno živjeli eonima. Potpuno odvojeni od mnogo šire istine, a to je da smo deo jedne duše koja je kreativna energija inkarnacije duha i da smo svi zajedno manifestatori tom kreativnom dušom i da svi zajedno kreiramo realnost. A zapravo, zaboravili smo, to jest nesvesni smo bili da smo deo te kreativne duše, jedne energije duše, koja u stvari znači ljubav na zemlji. Kad znamo da smo deo jedne duše, jedne kreativne energije, onda u nama živi osjećaj ljubavi za ovu planetu i ljubavi koju doživljavamo kroz sve na njoj. Ovako neka istina se budi u tome da jesmo ta neka kreativna energija, ali da potičemo zaista iz mnogo šireg univerzuma. I susret sa takvim nekim istinama je bio kroz opet različite perspektive predstavljen jako dugo, posebno je to 2012. na ovamo. I meni je drago što sve veći broj ljudi priča o tim takvim nekim perspektivama i tome da mi pripadamo široj istini, čak što drugim kosmičkim predelima, dimenzijama, oblastima, kako god. Naravno, svakom od nas će biti ponuđeno da sam stvori sliku toga kom tom delu, kom obliku pripada, ali dovoljno je da makar probudimo svest o tome da mi imamo neku misiju ovde. I to neko specifično buđenje te neke svesti o nama, u nama u stvari, u toku ove nedelje, jeste u stvari da shvatate da, to jest u treći plan. U treći plan odlazi stara priča koju sam u prethodnom i svim onim nekim prethodnim videima nedeljnim vam pričala. Ta stara priča o dramaturgiji, traumama, teškoćama koje smo živjeli i koje možda negde i glorifikujemo i držimo onako kao transparent da svi mora da znaju koliko smo mi teško živjeli, pada u treći plan. Ne u drugi, u treći plan. Zbog toga što će se probuditi svest u vama da ste vi ovde zbog nečeg drugog. Apsolutno nešto potpuno drugačije živi u vama što želi da vas vodi. Vidite usmerenje jedno drugačije. I ta neka svest o tome da vi imate nešto svrsishodnije, mnogo smislenije, mnogo uzvišenije da ste doneli, da je to razlog zbog čega ste ovde, jeste u stvari nešto što će vam davati neka usmerenja na različite sadržaje, na različite teme, ono što vi možete da uradite, drugačiji pogled na sve to. Jer prethodne nedelje mi smo se sretali od tog mladog meseca u strelcu sa potpunim, to jest totalnim pomračenjem sunca, došli do tog jednog preseka. Stara priča je zaista na veoma značajan način odvojena od onoga što negde imamo kao taj neki unutrašnji eho koji se pojavi s vremena vreme da mi imamo neku svrhu i kuda ja to idem, da li živim ja na putanji svoje duše. Značajno je odvojena. I prošlu nedelju smo proživjeli tako što smo se sretali kroz svakodnevnicu sa nekim opštim stvarima koje su negde najbliskije i najčešće deo našeg života, da smo shvatili ovo pripada tom nekom prošlom životu. I na istim mestima se rađalo svest o tome da želimo da živimo nekako drugačije. Kad ljudi pitaju koju sam ja, koju ja priču tu trebam da proživim, iskreno, ja mislim i duboko osjećam da je to
nije ona priča koju treba neko da kaže, koja nije nigde zapisana, već ono što želite da živite. Tako da znajte da ono što sada osjećate da želite i na osnovu toga negde postavite ciljeve, do kraja ove nedelje je maltene zapečaćena priča koju ćete živjeti pa do kraja života. Zato što ova nedelja se završava punim mesecom u blizancima. Mnogo trojke ovde u čitavom ovom delu sa strelcom, zbog toga što je taj 12. stepen na kome je bilo to totalno pomračenje sunca odslikava energiju trojke koja pripada strelcu i Jupiteru. I uvek kada se bilo šta odvija na toj energetskom principu broja 3, jeste promenjena svest i promenjena perspektiva koja u stvari uvek pokazuje uzvišeniju perspektivu i uvek je to neki širi horizont i više optimizma. Tako da tu je presečeno da zaista dobijemo tu neku pozitivnost, optimizam kao perspektivu iz koje možemo da posmatramo sve sadržaje. Da li ćete optimističnije da gledate na ono što ste proživjeli ili na ono što su vaše želje i težnje, pa da sa optimizmom se krećete prema tome. U svakom slučaju to je bilo do sada i odigravalo se. Sada ta neka trojka nam pokazuje da na veoma značajan način u toj 12. godini 21. veka, 21. vek je trojka, 12. godine 2012. kada je značajno počelo da se menja svest ljudi i da u strelcu koji je energetska trojka i kojim vlada Jupiter, na 12. stepenu dolazi do totalnog pomračenja sunca. Sa svim onim aspektima možete da pogledate kako je bila energija na mojim vidima i u videu o pomračenju ili nekih drugih, da biste shvatili da je veoma značajna ta neka trojka koja igra i koja nam daje drugačiju sliku perspektive koju smo doneli i inkarnirali, to jest priča u koju smo ušli, potpuno drugačija od priče za koju smo došli da proživimo. I da sada taj impuls tog shvatanja, ja sam stvarno ovde zbog nečeg druga, ja sam došla ovde nešto da uradim, a ne da oplakujem svoj život sa onim što sam do sad proživao, menja do te mere taj neki unutrašnji pogon da jednostavno zaboravljate kao da to sve nije ni bilo. Mislim, nije to zaboravljanje, već jednostavno ostavljate, ma dobro, dokle ću da vučem te repove iz prošlosti, daj da se bavim nečim, da ja stvarno odradim to nešto što pripada meni. I u ovoj nedelji se završava sa punim mesecom u blizancima, što je kulminacija. Kulminacija emocija. Zaista velika kulminacija emocija i to na tom 27. stepenu blizanaca kada je sunce na 27. stepenu strelca, odnosno poravnato sa galaktičkim centrom. I tada blizanci koji predstavljaju našu svest ja mislim. Emocije će biti u tako velikoj kulminaciji, zapamtite ovaj posljednji pun mjesec u 2021. godini. Kao da će emocije čitave godine da se sliju u to usko grlo svesti blizanac, ja mislim, da zaista svakim atomom našeg bića osetimo emocije onoga što mislimo. I da se, to je takav jedan spoj gdje će doći do elektromagnetnog neelektrisanja do te mere da primamo kroz galaktički, to jest kroz sunce koje je poravnato sa galaktičkim centrom, podsjećanje na to kuda ide cijela ova galaksija, znači od centralnog operativnog sistema, od samog izvora dobijemo podsjećanje da smo taj disk, taj frisbi koji leti po univerzumu i da je ta crna rupa ona koja nam šalje impulse kuda idemo kao planeta, kao galaksija, ali i svako od nas pojedinačno. I zaista taj neki, najveća moć će biti emocija. Zapamtite u ovoj nedelji ono što dopustite sebi da osetite i da shvatite da ta emocija je vaš pokretački pogon. Shvatit ćete na koji način onda aktivirate svoj sistem mišljenja, razmišljenja, a kažem, bit će vam u trećem planu one drame,
patnja i sve ostalo. Daleko uzvišenije ćete vi razmišljati, bit ćete sposobni za to, koliko ćete zaista iskoristiti, to je na vama, ali ovo je izuzetan trenutak kad shvatite da vas i ostali astrološki aspekti toliko usmeravaju na taj daleko veći stepen optimizma, pozitivnosti i tog nekog vaše sposobnosti da vidite, da znate i možete da pokrenete sebe pozitivnije. Samo ću par nekih stvari još, jer na samom kraju nedelje jeste pun mesec u Bliznicima, koji zaista će promeniti mnogo toga. U ponedeljak Merkur ulazi u Jarca. Nemojte se iznenaditi da vam padne na pamet, možda bi bilo vreme da napišem napokon tu knjigu. Ili možda zaista bi trebalo sledim taj neki osjećaj ili ideju da budem negde deo nekog duhovnog pokreta, duhovne ideologije, kako god. Ili jednostavno shvatite, možda ja sam zaista došla da budem taj jedan majstor, uzvišen majstor ovde. Ta ideja će se razrađivati narednih dana. Imaćete zaista iz dana u dan ćete se sretati s različitim sadržajima koji će biti za i protiv, ali vi ste svest koja odmerava svojim osjećajem kako rezonujete na tu misao, na tu ideju. Znajte da ta ideja je nešto što će biti veoma bitno za dalji kurs vašeg kretanja. Istovremeno, Mars prelazi u Strelca. Tamo gde se preseklo mladim mesecom i pomračenjem sunca, to nešto što je začeto kao seme. Mars daje pogonsko gorivo i davaće takav jak impuls tokom ove nedelje da zaista razmatrate te neke ideje, te misli, te sadržaje, te emocije koje se rađaju na osnovu tih nekih vaših ideja. Takođe, Mars prelazi preko južnog mesečevog čvora i to je tačka, južni mesečev čvor koji je na nultom mesecu Strelca. I u tom trenutku dolazi do tog krajnjeg, onako kao krajnje presecanje onoga što ste živjeli, da biste zaista, ti neki delovi toga kako ste se vi angažovali sa starom pričom, kako ste vi bili učesniki negde, neko ko je inicirao da ta stara priča ostane da živi. Sada sva ta energija se seli na novu priču gde vidite da još toliko toga niste uradili i toliko različitih načina ima za to. Shvatit ćete da vaša energija ima neku posebnu filozofiju koja je potpuno neiskorišćena. Takođe, Venera ove nedelje, pošto je prošlu nedelju završila tako što je prešla preko Plutona, nastavlja svoje putovanje kroz Jarca do 26. stepena gde staje. 26. stepen jeste viša oktava, to je najviša oktava osmice, što je inače energetski vezano za Jarca i Saturna. Dok Merkur će putovati u toku ove nedelje do 8. stepena i tu će se naći Venera na 26. to je višoj oktavi osmice, a Merkur do 8. stepena, gde će se ponovo naći u vreme punog meseca u Bliznicima, na toj osmici što je niža oktava Saturna i Jarca. Saturn i Jarac su oni koji odlučuju, oni donose odluku na osnovu onog što shvataju u tim nekim granicama, je nešto gde ja kontrolišem, gde i na osnovu toga ili ono, više ovo ne dolazi u obzir, donosim odluku, od sada to posvećujem se tom i tom i koristim sve svoje resurse, svo znanje, sve kapacitete da idem tom putanju. I ne preženi od čega. Osmica sa Merkurom, vaš um u vreme punog meseca u Bliznicima, što je njegov znak, vi u stvari donosite odluku na osnovu onoga što više nećete da dopustite iz prošlosti da bude deo sistema vaših misli, vaših idejnih nekih tvorevina. A viša oktava tog spektra Jarca je Venera na 26. stepenu, koja više neće da stremi ka nekim sadržajima kojima
se negde postiže neka moć u odnosu na svet, jer je to više oktava, to su te odnos prema svetu, odlučujete nešto u odnosu na svet. Dok je ta niža oktava ono što vi lično mislite, postojite. I vidite da mnogo lepa ta slika i brojčanih prikaza svega onog što igra veoma značajne uloge sada trenutno u našem životu. Inače, veoma zanimljiv sklop svega onog što se dešava sa punim mesecom, naravno imat ćete poseban video za tu energiju. Međutim, narednog dana već Venera, sve ono što ste se posvetili, shvatili da više nećete, odlučili da to više nećete i rasvetljali šta je ono što želite. Odmah se rasvetljava šta je ono što vi želite. Venera kreće unazad, retrogradno kroz Jarca i prerevidiraće sve one vrednosti da biste zaista osvestili šta je vredno da bude deo tog što želite. A kao da je sve planete su čekale taj jedan galaktički trenutak, kosmički trenutak tog nekog punog meseca da sve kulminira i da mi shvatimo šta je ono što rezonujemo, što zaista shvatamo, šta je ono što mislim ja na osnovu svega toga, da bi Venera krenula retrogradno, da bismo izrevidirali sve vrednosti u materiji u kojoj živimo, i Hiron kreće direktno, koji je inače takođe na osmom stepenu ovna. I sa osmim stepenom ovna Hiron odlučuje da će isceljivati, to jest da definitivno isceljujemo sve te neke priče o našem identitetu koji pripada tom da nešto ne možemo, da je nemoćno, da... On je već prošao puno puta preko tog dela i ovo je kao definitivno, e sad je stvarno dosta. I sa tim direktnim kretanjem Hirona zaista dolazi do jedne potpuno drugačije sfere iz koje mi angažujemo sebe. Veoma kratko ću samo da izvučem i karte, inače, pošto mnogo toga je susret našeg uma i srca, Psychic Tarot of the Heart je bio moj izbor za ovaj put. Nadam se da u velikoj meri rezonujete sa svom ovom pričom koju sam ja možda malo onako zbrda zdola plasirala, zato što jako žurim, ali nisam žela da vam uskraćujem na onome što sam zaista osetila za ovu nedelju, po čemu je ona veoma specifična. Tako da, svi koji ste prvi put ovde, tri karte izlačim i one su zajednička kolektivna slika energetskog protoka za ovu nedelju, međutim možda osetite da rezonujete više, pošto su tri karte, da možda prva, druga ili treća negde više emituje neke specifične energije u odnosu na vas i zaista pratite svoj instinkt, svoju intuiciju, ono što vam sada govori i pratite. Ali ako vam nijedna karta nešto posebno ne dolazi sad u vašu svest, da je nešto posebno za vas, pomno slušajte tumačenje sve tri karte zbog toga što ćete sa pojedinim delovima rezonovati i moći ćete specifično da ih negde povezujete, možda ne sada u ovom trenutku, ali tokom nedelje će se paliti te lampice. To je znači ono što sam razumela kad sam slušala taj video i slično. Možda nećete ni na taj način, ali u svakom slučaju sada će se probuditi tri karte su pale. Trojka, Strelac i Jupiter su već izvukli karte, sve tri su dole, ja se izvinjam, moram da se savijem. Znam samo da je ova prva pala. Ja sam ih okrenula sve uspravno, to što su ovako pali, ja sam ih uzela kako sam ih uzela. Prva karta, wow! Ovo mi je jako poznata karta, Darkest Thoughts. Najmračnije misli, oni koji su prepoznali kartu broj 1, da je za njih. Ovo je energija devitke, za vas se završava ciklus najmračnijih misli. Vama će zaista da se rasvetli, bit će puna kulminacija svega onog i pogledajte mesec, vidjet ćete kako ste sa najmračnijim mislima živjeli određene emocije, koliko ste bili pritisnuti tom kombinacijom vaše misli, emocija, vaše mračne misli,
emocija ili na određene emocije koliko ste odmah najmračnije moguće reagovali tim nekim mislima, odmah ste stvarali scenarije i te neke potencijalne priče koje će da vam se dogode. Biće vam predstavljeno vaš lični sistem po kome ste održavali tu neku mračnu priču. I ono što je najzanimljivije, ono što mi dolazi sad jeste da ono što će vam biti prikazano jeste kako ste vi bili scenarista i budućih, znači već kreator vaše budućnosti i prenosili tu neku nisku energiju i njome u stvari samo rekonstruisali te neke obrasce po kojima ste vi održavali relaciju misli, emocija na niskom nivou. I tako stvarali i budućnost. Znači, samo ste projektovali sebe sa tim nekim mračnim mislima. Što je idealna situacija da kad osvestite gde, na kom mestu i kako vi to rekonstruišete, možete zaista da priđete sebi na potpuno drugačiji način i da, u stvari, vama će to biti okidač. Oni koji budu koji su prepoznali kartu broj 1, vama će da bude to okidač, u stvari, da shvatite šta je ono što je vama čežnja neka i da sebi uskraćujete, pa mislite da ste vi nesrećeni, da nemate moć, da ste svi će da ostvare nešto svoje, samo vi nikad ništa nećete ili nećete samo u toj jednoj oblasti, možda sve ostalo vam je ok, ali taj jedan aspekt sebe vidite kao potpuno neispunjen propast i zbog toga vidite sebe kao gubitnika. Tu ćete vidjeti u stvari šta je ono što jeste vaša misija i želja, jer će ta jedna velika čežnja da bude na koju su misli te takve. Nisi dovoljno dobar, ti ne znaš ništa, doživio si toliko toga, gubitak ili promašaj, tu. Druga karta jeste Seek the Truth. Veoma zanimljivo da u vreme strelca dolazi potraga za istinom. Naime, pogledajte, prosto fenomenalno, pogledajte devojka koja otvara veliku zavesu i vidi dva lica. Vi cepate priču o sebi na dva dela i vidite sebe koji je gledao u jednom pravcu, to je prošlost, je bio samo usmerena prošlost i nikako da možete da vidite negde sigurnu putanju budućnosti, ali ćete vidjeti i sebe koji gleda u budućnost, jer ćete u ovom deljenju, u ovoj svetlosti vidjeti svoje potencijale koje niste imali hrabrosti do sada da otvorite i ostvarite. I jako lepo se nadovezuje na ovu kartu. Ovdje nemam šta više da vam dodam. Pratite i vidjet ćete, u stvari vi ste ovo do sada već, vi ovu nedelju ulazite tako što ste vidjeli sebe kao nekog ko gleda jednim delom iza sebe i držite i dalje tamo fokus, a s druge strane vidite mnogo nešto lepo na drugoj strani, u budućnosti vidite potencijale. S tim što poziva vas svetlost, to u ovoj nedelji vas poziva se da uđete dublje, jer ćete tu dobiti to jedno dekodiranje vaše mudrosti unutrašnje i vere u ono što je vaša unutrašnja istina, da biste vidjeli kako da te potencijale otvarate. Možda ste, dok sam ja tako mlatila rukama, vidjeli koja je treća karta. Oni koji su prepoznali da je treća karta vlasto za vas, pogledajte kako divna karta. Ovo je iz dela Velike arkane. Za vas je samo da krenete. Vi već znate, vi ste već venčali svoje misli i svoje srce i rađa se nova ljubav. Iz vašeg srca se rađa nova ljubav. Vi ste već pokrenuli neki tornado energije koji hvata zamajac i vi već imate nekako u svojim rukama, ali još ne znate kuda sve to ide, ali ste na sigurnom. Možda sad dok vam ovo pričam, rećete kako ja to ne vidim u spoljnom svetu i da se to ne odvija. Znajte da još uvek veliki deo te neke priče je u nama. I tek klija još nije počelo da pušta te neke korenčiće u zemlju i prve izdanke u spoljni svet. Ovo je još uvek unutrašnja transformacija. Jer znajte da priču koju ste došli da proživite ovde jeste ono što želite. Još uvek nismo sigurni na koji način sve se uklapa. Šta je to sve što se još uklapa u našu želju? I zato Venera ide retrogradno.
ali vi znate da sigurnim rukama držite svoju želju i ne želite da odustanete od nje, što je najbitnije. I onda samo osjećajte sve delove te želje. Što budete više ostajali u toj želji, slaveći je, iako ona nije deo spoljne stvarnosti, strelac će vam davati jasniju viziju onoga što jeste došli da proživite kao svoju misiju. Zato što deo vaše svrhe jeste sreća, jeste radost. Ostale podkategorije, to je osnovna, vama je osnova da budete srećni i radosni. Šta još spada u to? Sami odredite. Stavite pored toga u tu korpu još šta god želite. Sve tri karte zajedno jeste da svima će nam biti pokazane naše najmračnije misli koje su se vrzmale i koje su nas držale jako dugo da gledamo samo u prošlost i davale sliku da je to jedina realnost koju možemo da živimo. Međutim, shvatit ćemo da je se otvorio neki deo te zavese i da shvatamo da tu dolazi neka nova svetlost kojom vidimo svoje potencijale u budućnosti i da se malo dublje zagledamo. Da se zagledamo u ono gde jeste ta jedna tačka u kojoj se sreću naše misli i naše srce, da imaju zajedničku komponentu i imaju negde dovoljno diplomatije da makar razmatraju na neku temu, da nema velikog otpora ili velike borbe. To vam je negde vodilja za ovu nedelju, da shvatite da sav potencijal hoće samo da vas otvara, da budete u miru sa onim što želite, da budete u miru ako vam se pojavi ideja za koju mislite, ja da budem uzašli majstor na kraju ovog života. Zašto ne? Zašto ne? Dajte sebi za pravo, mnogo toga još. Ja vam želim da sve ono što vam bude došlo uzvišeno na pamet, da to zaista ostvarite. I ako ne znate kako, evo, ja ću vam slati svu onu energiju sa svim onim mojim videima i mojom fantazijom koju vam prenosim, da zaista ulazite dublje u svoje te neke čudne delove kojima ćete da probijate sve te granice. Pozdravljam vas i želim svako dobro.